večera si bi se nedelje, kako da kažemo, kupiran, uslovno rečeno, nastupima jednog čoveka, naravno u pitanju je najveći sin naših naroda i narodnosti, on je na mestu 3, na mestu 2 i na mestu 1 i krećemo naravno od mesta broj 3. Znate zašto Srbi i dalje piju neku malvaziju iz Istre koja je đubre u odnosu na vino koje mi možemo da mu ponudimo? Pa zato što se seća, pre 25 godina je mogao da bude sa devojkom na obali mora, pa ja je lepo mi miriše na to vreme, a vino odvratno ničemu ne služi i tako dalje. I sad, pošto je predsednik košarkaški trener, da tako kažem, već maltene kao da je završio školu, ja sam onda razmišljao, jeli uvek se hvali da je tu gradsko dete s asfalta i da voli basket, i onda se meni palo na pamet da mu se obrati možda tim rečnikom sa basketa ispred zgrade. Zašto, brate, zašto, brate? Zašto, brate? Viš da je sam čovek, daj mu da, jel tako? Zašto, brate? Evo zašto, pitam zašto. Zato što ovakvi potpuno neuračunljivi potezi, nepotrebni potezi, niko vas nije pitao ništa o tome, ništa. Vode ka mestu broj 2. Evo šta je na mestu broj 2. Napravio sam mnogo grešaka i pravim ih svakoga dana. Valjda je to razlika između normalnih ljudi i onih koji se prave da su bezgrešni. Ali sam pre neki dan u jednom političkom intervju napravio veliku grešku zbog koje se kajem i zbog koje mi je iskreno žao. Ne zato što nisam rekao ono što mislim. Ja stvarno nisam veliki ljubitelj malvazije. Ali sam svakako neko ko nema nikakvo pravo da vređa trud i rad vinogradara i vinara koji se bore za svoj proizvod i koji naporno rade, koji marljivo rade da taj svoj proizvod prodaju na tržištu. Molim sve vinare u Istri da mi oproste zbog ovoga, da mi oproste, jer to što ja nešto ne volim ne znači da to nije dobro i ne znači da ja to moram da znam. Da mi oproste i da im kažem hvala unapred što su prihvatili ovo moje izvinjenje, a ja ću voditi računa da takve greške ne pravim. Dakle, zašto, brate, zašto? Ok? Zašto? Ti koji si toliko vređao svakoga ko se izvinio zbog bilo čega, zašto? Na kraju se izvinjaš vinarima. Do toga te je dovelo ono, zašto, brate, zašto, prvi put. Nema razloga pričaš o stvarima koje te niko ne pita. Posle moraš se izvinjavaš. Bolje da si izvinjavao građanima Srbije. Naprimer, zbog onoga što je na mesto broj 1. Dobro, ovo je sve što smo želeli da vam pokažemo večeras. Od ovoga imamo mnogo više od toga i još ćemo da imamo. Ovo je samo da bismo svima pokazali koji su počeli i zbog društvene opasnosti dela i zbog toga da pokažemo sa kakvim psihopatama je država imala posla. Zašto, brate, zašto? Stvarno zašto? Jedna stvar koja je veoma važna. Svi mi u Srbiji znamo s kakvim psihopatama država ima posla. I to znamo tako što su nam novinari KRIK-a rekli još pre 2, 3, 4 godine. Isti ovi koje napadate sada da sarađuju sa kriminalnim klanom. Jedino ste bili iznenađeni vi i ministar policije. I niko drugi u Srbiji nije bio iznenađen. Bukvalno svi sve znamo. Jedino ne znamo ko organizuje tu bandu, ko ih zaista organizuje, ko im je davao zaštitu, ko je odgovoran iz policije i iz države za to što je takav klan postojao, ko je pravio veze između njih i države. I ono što 100% znamo da ljudi, novinari iz KRIK-a, to nisu uradili. I sramota je da bacite takav kamen na leđa jedinim novinarima u Srbiji koji zaista 100% rade svoj posao potpuno pošteno. Ja sad znam da ovi ostali sede, brate, radim i ja. Sve je to okej, svi mi radimo. Ali ljudi iz KRIK-a stvarno rade. Ovo je velika sramota za državu. Tako da Burazeru, izađi i reci nam ko je odgovoran, ko im je to omogućio i ko će da snosi posljedice zbog toga. U suprotnom, ti ću bre malo, brate. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.